Šta hoćete još? Pogledaj kakvi ste. Šta hoćete? 2000. Mogu 2000 puta, znam. Ti sunce, šta hoćeš ti ćelavi? Nek ti da onaj što ti rekao. Pa nego šta nego da sam u pravu, majku vam. Sunce vam. Ko vas napravi. Imao neke vajde od vas. Daj da vas ustani gore. Znate da pevate. I ste hor, a? Koji ste vi kor, moj k***? Šta? Šta znate da pevate? Šta treba? Šta treba? Treba. Treba, jebi ga. Šta treba? Treba, treba svi da me vole. Treba svi da budu sa mnom. Treba svi da me razumeju kad kažem. A ne da ponavljam 100 puta ko u mlinu u pit***. Ovo je primjer verbalnog nasilja. Ovo je pozorište, nije ovo stvar. Šta znate da pevate, da vas čujem?